Ćao ljudi, družimo se ponovo i danas ćemo raditi šminku koju imam na očima. Isprobat ćemo dva nova Sephora proizvoda koje sam dobila pre neki dan. Ukoliko me pratite na Instagramu, videli ste šta sam sve dobila, a danas ćemo isprobati novu Mixology paletu i prsto eyeliner, kako ga ja zovem. Mixology paleta izgleda ovako. I naziv joj je Nude and Fresh ili Fresh and Nude, tako da možete da očekujete ovakve nijanse. Sve su prilično neutralne, ali ima super zanimljivih nijansi kao što su ove ljubičaste koje sam koristila danas. Tako da ukoliko volite malo svedenije boje, bacite obavezno pogled na ovo. Meni su se svidele sve, mad se super blendaju, ove šimeraste su super, ali šimeraste su uvek super, tako da tu nije neko veliko životno iznenađenje. Da, i prsto eyeliner je na prvi pogled jako besmislena stvar. Kad sam ovo videla prvi put, bukvalno sam bila u fazonu zašto bi iko ikad ovo kupio, kao besmisleno je šta stavite prst u eyeliner i kao crtate nešto. U stvari sam se baš zeznula zato što je jako lako iscrtati prave i super precizne linije ovim. Tako da ukoliko ste početnik, obavezno bacite pogled. Nikad ne bih mijenjala svoje gel eyelinere za ovo, ali je super, pogotovo zato što su ove boje jako zanimljive. Ja sam stavila dva sloja, tako da imajte to u vidu kad budete uzimali boje, verovatno je prosto potrebno malo više preko ovako tamnijih boja ili prosto ako želite da bude onako malo jače. Kosa mi nije masna, prala sam je tako da se prirodno osušila i sad je ova metla koja se desila, ali nisam htjela da ne snimim video, tako da izvinite. I da, šta sam još htjela da kažem, htjela sam da linije budu mnogo manje, ali je boja toliko dobra da sam prosto morala da napravim ovaj haos. Što se tiče same palete, ono što me prijatno iznenadilo je bila četkica, zato što su uglavnom četkice u paletama baš onako krš. Generalno, ne mislim baš samo na Sephorine palete. Ovo je super blend, malo se raspada, ali ništa previše strašno. Na jednom kraju imate ovu blending četkicu, na drugom kraju imate pencil četkicu, obe sam koristila, to jest obe strane. Vidjet ćete u tutorialu kako to izgleda sve uživo. I da oči nisu moje, to jest, bože, oči jesu moje, boja nije moja. Koristila sam sočiva u boji, kao i uvek, brand je TTDI. I imam kod za popust od 10% ukoliko želite da ih naručite. Vidite i sami da izgledaju super prirodno, možda ne baš i ova zato što su ultra svetla, ali generalno su im sočiva super i kad god vidite da nemam brown oči, imam isključivo njihova sočiva. Vidjet ćete kako ih stavljam, to jest kako ne umem da ih stavim u videu, zato što nikad to neću naučiti i ljudi me baš hejtuju na Instagramu zbog toga, ali kao svejedno je. I to bi bilo to, preći ću na video. Ukoliko vam se svidi, obavezno se pretplatite, lajkujte video i ako vam se baš puno svidi, onda ga podijelite sa svojim prijateljima negde. I da, ukoliko rekreirate neki od mojih lookova, bukvalno bilo koji, obavezno me tagujte, zato što ću sve šerovati na svom Insta storiju od danas pa nadalje. I da, ćao!